Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Anđela. I dobrodošli na naš novi video. I danas radimo nešto prezanimljivo. E, sada. Ne znam, imaćemo razne rekvizite. Mi smo ih napravile. I ovako. Igra je jako zanimljiva i posebna. Mislim, posebna. Slično je kao neka, ali su drugačije malo pravila. Tipa pogodi kosa, ali... Postoji određeno pravilo. Znate, je spremila određene osobe koje ću ja da pogodim kosa. Ja sam spremila Anđeli par osoba i ona meni također. Po šest smo spremila jedno drugoj. Ali, osobe koje sam ja spremila za Anđelu i koje će ona uhvatiti ovako za malu drškicu koja ima ovdje i držati ovako i ne vidjeti ko je, a ja njoj moram da objasnim koja osoba ona da pogodi. S time što svaka osoba koju će ona imati počinje na An, znači An, pa kao Anđela. A moja osoba počinje na Anđela. Tako da će to biti interesantno. Ja sam imala dosta poteškoća da pronađem inače to su sve poznate ličnosti. No. Imala sam dosta poteškoća da ih pronađem, da njihovo ime počinje na slovo to jest na dva slova na. Tako da mislim da je na An mnogo lakše. Nijedno ima toliko Ana. Evo, olakšao sam mi da nisam mogla nijednog muškog da nađem, ja ne znam nijedno ime, nijednu, to jest, znam imena, ali ne znam nijednu poznatu ličnost koja ima, koje ime počinje na, srpsko. Na NATO. Tako da... Naše neko ime, ne znam, na... Vi ako se možda setite, obavezno napišite u komentarima neku poznatu ličnost koja počinje tako. I naravno, lajkujte ovaj video i pratite naš kanal da ne dužimo više. Jedva čekam da krenemo i idemo. Zimi, zami, zum. Evo, ti prva ili ja? Ti prva. I... Ova slika, ja se izvinjam što je ovako nisam stala, ali štampač, nemam pojma. Ali, ova osoba je plivačica. Plivačica, znam. Zove se Nađa, prezve se... Ja sad ću da lupo... Igu? Da! Boga! Oh my god! Nova je slaka. Nađa, znači, nju obožava i znala... Obožavala sam je prije. Da. Ali obožavaš je isto zato što ima boju kosi koju Nađa obožava i peljice. Da, kad neko ima ovu boju kosi i peljice i volim što se zove Nađa. Znači ja hoću da kažem da je ona svjetski šampion također je bila i da je olimpijski plivač i osvojila je medalju i svašta. Stvarno je uspješna i treba da znate ko je. Tako, ajde. Znači ti si mogla da vidiš ovdje da... Nisam da ovdje rukama. Ova osoba je... Ali ja pa ti kažem da ćeš brzo da pogodiš. Ajde ti mi postavljaj pitanje. Pa ne, ne ima. Dobro, ovo je ženska osoba. Ok, da. Ženska osoba koja ima jako čudno prezime. Dobro. Glumica. Da. Koja dolazi pored Požareca, iz Požareca sva je da mi je, mislim. Anđela pa prvi. A što je čudno prezime? O, prvić. Nikad nisi čula. Ja je obožavam! Da mu iskaži dobro. Naše grada je... O, kako je lepa na ovoj slici! Da. Ja da kad sam kucala njeno ime, samo su mi prelepe slike izašle. Stvarno? Da, za neke nisam mogla nađe na ovom dobu sliku. Mogu ja dalje sad? Da. Okej, kako objasniti ovo? Također jedna glumica, crna. Crna? Jeste, naša glumica. I glumila je, na primjer, sad u Ubice moga oca. Moga oca, kako god? Ne, ja sam nisam gledala tu seriju. Nisi gledala tu seriju? Okej, gledala si bar prvi epizod.
glumila je u... On je Jevrej, znaš. Pa je bila ona serija je kao Jevrej. Ja ću da je sam ubijem. Raja. Ne znam. Ne znaš miris Lipi na Balkanu? Pa znam, znam. Znaš? Ona mlada, jel? Koja mlada? Ne. Nego ona, ono što je bila kao ona balerina. Ali starija glumica koja je glumica balerina. Da, čak i ne znam. E, znaš koja je ona? Znam koja je ona znam. Na crnu kosu. Mene mnogo utjecima na iskrenu, ali... Svarno? Da, ali ne znam kako se preziva. Ne znam kako se zove. Nataša smo joj znam. Ne znam kako se preziva. Isto na no. Ali malo je čudno. Ne, ne znam se pogađa. Da ti kaže. Nataša Ninković. Znači, ne znam zašto je upravo stao mozak, ali... Vidiš i njena slika, nije zbog prištampala, ali ja ne mogu da, ne mogu da se setim, možda u kojim je sve filmovima i serijama glumila, ali da se glumila nije. A sad ovo broj kompanija ili ne, jer nisam pogledala prijedno. Pa ne. Pa nje. Anđelo, ljudi. Kudera. Šaran. Ovo je stvarnikinja. Okej. Hoćeš pogledaš ovo? Banana. Banana. Tenis trenira. Ana. Hoćeš da ti pogledam, da ti pomogne kako se preziva? Ne. Neću ti kažem, nego ću ti kažem kao ko se preziva. Kao ko? Kao onaj voditelj emisije. Ana Ivanović. Da smo kažu kao one voditelji emisije večer snima da mi malo mi će... Ne, to neće biti dobro. Aj sad ti. Au! Ovako, ne gledaj slučajno u gledalo. Ne, koje je i tačno za mene. Od tebe mi je bilo gledalo. Drži. To je osoba koju svi u Srbiji znaju, nije neka posebno poznata ličnost, ali poznata ličnost zato što je stalno na televiziji i stalno nam priča kako treba da se obučemo, to je jedna doktorka. Moja? Slojevito zapucite i tako učestvovala je u puna emisija. Čekaj, ne znam kako zove žena. Imaš iške. Da, znam koje, ne znam kako se zove žena. Pretpostavljam. Nataša? Ne. Nada? Ne, ne, na M isto. Nada... Matić? Ne. Milošić? Čudno prezime ima. Ma? Ma... Matić, ne. Ne znam. A ne znam. Ovo se drugače kaže devojka. Drugače kaže devojka? Dobra, tipa kad je bosanci tako kažu devojka. Još mi dobro. Ona Nađa je toliko pametna, ona uopšte nema opštu... Ne, nije da nema opštu kulturu, ali sve što se tiče televizije, ne televizije... Pa, bukvalno nemaš toliko proširenu opštu kulturu. A čekaj. Nada, ma... Ne kažem da sad ovo treba bude opšta kultura i da nešto moraju svi da znaju, ali bukvalno tu neke informacije koje stalno teku televiziji... Reci mi! Pa ti kažeš? Ne, reci mi da se kaže devojka na... Cura. Nikad nisam. Matković. Ma? Znači ono, čudno prijetni me Macura, što je sve to završavaš sa i cvić. Pojavite se u učite. Ponašam se kao da ne znaš ili kaš šta žena je meni. A ne znam ko je žena. A ne znam i prezime. Znam da ste televizije, ali ne znam i prezime. Pa znam žena, ona za prezime. Dobro, ali sam mislila da ne znaš uopće. Znam, rekla sam znam koja žena, ali ne znam koja je prezime. Izvini, Nađa. To sad nije osoba. Nego. Nego je šminka. Anastasija. Stavila sam ti naš highlighter. Oh my god, Nađa. A trebala sam pisati u raznih je boja. E, pa tamo sam. E, ja sam sljedeća. Pogledala si u ovdje.
Ja tebe ne vidim ogledala. Ok, to je, nema, to je jedna pevačica. Nana. Da. A, Plavuša. Opet nekad. Plavuša. Nataša bih glas. Da. To je da ti gaš opet se udala. Bože, Nađa, po čemu ti je? Majke, i to da pogodila. Kako znaš, ja? Četvrti put se udala. Šta? Četvrti put se udala. Pa ja, kako znaš? Ne, vidjela sam 2011. gledala. Ja gledala? Pa ne, sam to nekaj. Ajde! Pa šta bi se ovdje, što ću da? Dobro, što ne. A, to je pevačica, skoro je bila trudna. Okej. Okay. Ima muža... Ne. Ana, Ana, počinje, ajde. Ajde. Ba, ima muža pa, si njega. Ima muža koji ima dredove. Ana Nikolić. Tako je. Lepo se. E sad, te za nju nisam mogla nađi moj posliku, majke mi. Što nema? Mama je bilo čudno. Što neke rune svi kjelo su. Tako, stavi. I gledi tačnu kameru. E sad. Ali ja u tebe ne mogu, zato što mi tebe meni. Au. Ovo je jedna strana glumica. Natavnik. Ja da. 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 I glumila je u filmu Thor. Ona žena. Jedna. Ja ne znam kako se nabrudim. Ne znam ni koja žena, iskreno. To da si neka napravi. Jesi gledala? Jesi gledala film Thor. Jesi, ali ne znam koji žena nisam. Ova deva. Da, ona žena, zašto se kako izgleda ili ne? U drugom delu, ne znam. Ajde, reci mi neki drugi film. Ajde, čekaj ti kažem, njeno prezime se završava sa čovek na engleskom. Ne. Da. Natalie Hobbs-Kirchman. Ne. To sam uspjela, ne sam. Počinje na slovo K. Kao, kako se na kranskom kaže, nosi nešto. Poti? Da, i Porterman. Da! Portman. Da. Aha, znam, ona je glumila njegov delik. A šta? Aha, Natalie Portman. Šta je? E, sad bi sam zvučao na indijanca. Tvoja mi je na gubis. A gdje ima Jolly? Jolly, a rekla je Jolly. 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 Vrlo nisam provavila. Zar nije tako lijepa za... Ja, da, da. My last person. Gledaj, ovo možda niče ne bi znala da nisam stavila ovakvu spriku. Jer ja sam nju... Ja, neki njene besme... E, ali ja gledam u tebe i kad se pomeriš i ogledalo vidim nešto narandosti. Podseća me na Donalda Trumpa. Tuše, ovako. Arcelari. Nisam mogla da nađem njenu drugu više osobu. I onda. Ovako, ne znam kako ti je objasnila. To je jedna pevačica. Također, ali... da sam stavila neku... Naša je. Da sam stavila neku sliku drugačiju. Ne gledaj, molim te, ne da sliči. Nemoj to da radiš. Da sam stavila neku drugačiju sliku, ti ne bi predstavljala jer kad gledaš i slušaš njene pesme, kad slušaš njene pesme na YouTube-u, samo ova slika stoji. Tako da možda bi tako prepoznala, priziva se kao mi, a... Zove se kako? Gdje će bilo to ime? Ne znam, nija, ali eto, prepoznala sam s pesama, ne znam više nikoli da se peva. Anđela, ja bih gdje ti ja ličim da slušam njene pesme? Možeš li nekad čuva, čekaj sad sam uvijem. Sad možemo krenuti. Sve čuje Bože. Evo ono, I love you. To mi znam. Ne znam ja šta je to. A vidiš ovo, slušala sam neku njenu pesmu, zove se... Čem, čem. Kako sam mogla da slušam? Ovo nije... Ne! Samo
da kažem da mi nikog ne ismejavamo, ali nama smiješno zato što... Sada da oni slušaju ovakvu muziku. Da. A čuo sam ovu pesmu. Ovo je... Muška. Andrija. A trebala sam ovako. To ne ovako, a kak? Andrija, kako se preziva? Mogu si znati kako se preziva? Andrija? Ta naša komšinica. Ana. Ana? I Nelly. Ju? Ne, Anđela. Pa, Milošević. Bože. Pa znam, ja ga obožava. Kako mu slika! Ja, on ima normalne slike. Ljudi. Krenućemo da se vidimo. Koga pratim na Instagramu, kapirat će ovo. Čekaj, dekuš. Ne, čekaj, bežem za. Plus, ako se očekujem za ovaj video da povedno ga, lajkujte, komentarite se i prijavite se na naš kanal. Volim vas, pogledajte se. Ćao!